Već 10 godina pokušavam da skinem ovu fleku. Verujte mi, sve sam probala. Menjala sam programe, mašine, deterđente i... Sada se pojavila nova mašina. Ona ima odličan program koji pouzdano, sigurno i nepovratno skida ovu i slične mrlje. Dozvolit će mi... Pa samo tu, čekaj! Ne sam stavljeno, ja? Vidite, deluje. Probajte i uverite se sami. Demonstracija novog programa glasačke mašine 24. septembra širom zemlje. Konačno, gotov je.